Ste pričali 5 puta, ne treba 6. Gdje će ti to? Jesi ti rekao da ste ovdje da razgovaram dok mi ne pokažeš radničku knjižicu? Dekoncentriše me dotični, ja molim da se udalji. Čale bre, šta ti idi prošetaj malo, vidiš da zarađujem za život. Alo, Grujić, pa bre druži, imao sam vezu sa vilom Moj mir, a vi ste me prekinuli. Ovaj tetreb opet počeo. Pomirio se znači sa ženskom. Alo, Jeli bre, jel u ovoj kući niko nema bre da ovo isključi. Nikoga nema da ovo isključi, moram ja. Zašto ste vi tu bre? Šta mi briga da ga ja isključim? Briga te, a nije te briga da jedeš ovo da igraš karte, te piješ pivo, a? Da te nije briga. Znaš kad te zviznem jedan put u mali mozak, imate rasturin. Nemoj sad niko ovdje si igra u ovoj kući. Mionico, alo, Mionico, pa isključio si me bre. Alo, Mionico. Mionica, Vrujci! Grujić, Sveta, daj ti Sveta!